Gospodin predsjedniče, dobar dan. Dobar dan. Znam vas dobro, već dugo godina bili ste veoma aktivni u fudbalu. I danas pozdravljam sam. Pozdravljam to da mladi ljudi rade u selima. Vi ste u Tigar Tajersu, ali koliko sam čuo vama, veoma vredan predsjednik mesne zajednice. Ja sam ovde zbog škole, ali da iskoristim priliku da malo govorimo o selu. Ono tamo je tradicija. Ljudi ispred prodavnice, da. Kad smo dolazili, rekao ste mi da je to vaša prodavnica. Pa jeste, to je prodavnica, da kažem, mesne zajednice, drži je mesna zajednica i tu je, da, pored prodavnice i objekat, znači prostorija mesne zajednice, znači tu se okupljamo. Aha. Ponekad malo i omladina, malo fudbalski klub, tako da uvek bude živo, pogotovo to što ste malo pre rekli, da sam aktivan sportski radnik, entuzijasta pre svega, znači igrao sam nekad fudbal. Sve iz ljubavi radimo. Pa najviše, da. Najviše iz ljubavi, znači drugi nema ovde, ili entuzijazam neki jak. Ovo selo je, da kažem, malo selo, zato ima ime, Mali Suvodol, međutim, jako veliku fudbalsku tradiciju. Malo veliko selo. Ima veliku fudbalsku tradiciju, znači imamo fudbalski klub Mladost koji od 72. godine neprestano postoji. Zatim, taj klub je ranije imao ime Belava, znači negde 63. Belava, pa je malo prekidao, da kažem, da. Svoju takmičarsku tradiciju, ali od 72. smo aktivni i održavamo. Imamo, da kažem, manjak ljudi u selu, jeste ta migracija napravila problem, ljudi su otišli iz sela, ali se nekako održavamo, okupljamo neke mladi igrače. Ja imam priliku ovako da se našalim i da kažem da u našem fudbalskom klubu Mladost igra sve što je muško u selu, znači nema muškarca ovako da nađete u selu koji nije igrao fudbal u FK Mladosti, znači tako ljudi... Selo fudbalera. Možemo tako da kažemo, dobro, ljudi vole. Najpoznatiji je Dragan Stanković, ima, pretpostavljam još. Dobro, to je fudbalska priča, vi ste odmah krenuli o tome, vidi se da ste, pored ostalog, i fudbalski čovek. Kako živi selo? Malo pre kad smo govorili o školi, rekli ste mi da je bilo nekad oko 800 ljudi. Kolika je sad situacija? Koliko ima domaćinstava? Pa, ovako da kažem, selo je nekad bilo stacionirano možda kilometar odavde prema Belavi, staro selo, znači... Gore je živjelo tih 800 ljudi, znači selo se 50. godina preselilo ovamo, na ovo se zvalo mesto Pobrđe, znači jako kamenito mesto, onako tvrd teren. Belava je ovo iza. Belava je iza nas, znači negde na kilometar odavde. Selo se preselilo 50. godina, tako i škola preseljena, znači prva škola je napravljena gore, malo pre sam to naveo u intervju. Šta da vam kažem, sad ima negde 250 do 300 meštana koji ovamo stalno žive. Prilično aktivno selo u odnosu na veličinu i na broj ljudi. Znači, jeste malo više staračkog, da kažem, sastava, više staračkih domaćinstava, ali dolaze i mladi, znači, mladi su otišli. Obično, ovako, u nekoj statistici, u našem selu ima skoro 90% ljudi neki stan, neku kuću u gradu, Nišu, ne znam dalje. I obično, kad su tako vikendi, odmori, ljudi su tu, znači, pomogu starima. Ovamo se održavaju, da kažem, te poljoprivredne aktivnosti, ljudi su u ovom vremenu, čini mi se, malo bolje situirani, skoro svako domaćinstvo ima nekog penzionera ili nekoliko njih radi u firmama, a imamo i nekoliko, da kažem, mladih aktivnih domaćina koji čuvaju više stoke, što je za pohvalu, znači imamo tu dečurli od 90. godina, da kažem, rođenja, imaju po 22, da kažem, krave u štali, ne znam, imaju stotina kovaca, što je jako pozitivno za ovo vreme i za ovu situaciju u kojoj živi. Stiću do toga, do mladih, ali pre toga malo o infrastrukturi. Kad smo dolazili, rekao se da ćete ovde graditi česmu. Kako je situacija? Voda, kanalizacija, put, struja? Ovako da vam kažem, ovog trenutka ili u ovo, da kažem, vreme u kome živimo, mogu da, lično da kažem, da imamo dobru situaciju po pitanju infrastrukture. Imamo jako dobru saradnju sa opštinom. Da. I mi svake godine pravimo taj budžet, znači godišnji budžet, opredeljujemo neke naše aktivnosti prema opštini, oni nama za te stvari i sredstva, sad koliko je to u mogućnosti, za ovu godinu mi imamo negde 120.000 opredeljena sredstva za infrastrukturu i svake godine imamo po nešto. Prošle godine je bilo 80.000, mi smo iskoristili da popravimo prodavnicu, da stavimo ovu nastrešnicu, da fasadu malo sredimo. Da. Pre toga su sredstva bila opredeljena jedne godine za crkvu, druga godina je bila za sređivanje bazena, nešto oko fudbalskog stadiona, ne znam, asfalt smo dobili pre 5-6 godina, tako da uvek ima nekakve aktivnosti. Bazen, rekao ste, šta je to? Pa bazen, mi imamo tu seoski, da kažem, centralni bazen. To je bazen koji je sagrađen 60. godina, isto namena je bila neka da se tu napaja stoka.
Sećam se, ja sam dolazio tu. Međutim, pošto sad da kažem, ajde, toliko stoke nema. Se kupaju sad tu? Kupaju se, deca su tu naučila. Mi smo svi su malo, iz Malog Suvodola, mi se zovemo popularno Maloselci. Aha. I svi su tu naučili da plivaju. Znači, mislim da ne može da rađete celu čoveka ko ne zna da... Ko ne kontroliše neko bazen? Pa to mesta zajedica ili da. Omladinski deo. Da. Znači, dobro, recite mi voda. A što se tiče vodovoda, mi smo priključeni na gradski vodovod i to je okej, okay. Mislim, imamo tu nekih problema, ali to su više tehnički problemi, ali odlična saradnja sa vodovodom, održavanje je odlično. Tako krenuli su kanalizaciju po selima, pretpostavljam da će jednog dana doći ovde. Pa, to je dobar, da kažem, predlog, dobar poduhvat, ako tu uspemo, tu ćemo da budemo već bliži gradu ili gradskom životu. Mi imamo tu inicijativu, ali kažem, sredstva su velika, pitanje koliko ćemo uspeti. Nadam se da barem, probao sam ja kao odbornik, pre 12 godina sam bio odbornik, probao sam da sa mesnim zajednicama Veliki Suvodol, Blato, Kostur, napravimo zajednički neki... Da, deo vi, deo... Pa da se tu zajednički tu naniže takav je teren geografski da možemo zajednički da napravimo zajednički taj vod prema centrali, prema gradskom, da kažem, vodu. Nismo uspeli za sada... Teško se sela dogovaraju. Pa nije stvar dogovora, stvar je sredstava, znači treba, po meni tu opština mora da uzme, ili grad, veću, da kažem, inicijativu i da nam tu pomogne. No. Nije tu stvar samo dogovora i finansijskih sredstava, znači treba napraviti i plan i projekat i vidjeti šta su mogućnosti da se to odradi. Znači mi ovog trenutka mi ne znamo, mi to samo gledamo i vidimo sa naše Google gledanja, međutim možda nemamo tamo mesta za priključak, ne znam, cev koja treba to napraviti, da li je... Tehnički... Doće valjda vreme. Tako, nadamo se i to bi bilo pravi. Trafostanica u centru sela, pretpostavljam, struja sve u redu, telefoni. Pa, šta da vam kažem, što se tiče struje, jeste tu... Postoji... 21. vek, da mnogo... Pa, trafostanica je 80. godina sagrađena, verovatno je malo pojačana, da kažem, ta snaga, jer u selu se povećala potrošnja ili potreba za strujom. To je neka drugačije izgledalo. Međutim, smanjio se i broj domaćinstava, pa smo tu negde. Ovo trenutka možda i nema problema. Ali pošto sam ja elektroinženjer, u tom delu se razumem, mislim da distribucija ili ne znam, ministarstvo energetike nije uložilo mnogo sredstava u obnovi, da kažem, svih ovih stvari. Ovo je 60. godina, znači selo je dovelo struju, napravilo bandere, pravilo neke krečane da proda da bi... Vreme entuzijazma. Da bi kupili, da kažem, bandere, da to postave, da dovedu, ali to se dalje od toga nije mnogo maklo i plaši se da u nekoj budućnosti tu ipak ne dođe do nekakvih problema koje ćemo da svi mi osetimo, koji budemo živi u to vreme. Stalno pričamo, kako ja to kažem, figurativno puna nam usta, da je poljoprivreda taj motor koji bi trebalo da pokrene Srbiju. Mi smo radili neke teme o tome, neke projekte, ali interesuje me od čega ovi ljudi žive koji su tu, šta je osnovno njihovo zanimanje? Ja sam malo pre istakao da vamo, da kažem, živi dobar deo ljudi i meštana koji su već penzioneri, ne znam, ili su uplošeni i poljoprivreda. Na njih mislim pre svega. U 80% je sekundarna delatnost i obično se obrađuje. Ima sad tu 20-ak možda ljudi koji se lično bavi poljoprivredom i zavisi direktno od nje. Što se tiče ovog entuzijazma, ljudi imaju neku naviku, znači to je ušlo, da kažem, u krv, u organizam i ljudi obrađuju, znači nema neobrađenih njiva u selu. Mi imamo jako veliki atar odnosno na broj stanovnika, znači Mali Suvodol se proteže s atarom od Barija Čiflika do Bele Palanke. Sve vaš? Znači to je sve naš, jedan veliki ogroman atar i ovamo ljudi obično nemaju problema za hranom, za stoku. Znači ne idu u druge atare, u druga sela da potražuju, a što se tiče ovih drugih sela dolaze kod nas da obrađuju neke njive, da uzmu neku balu sena ili slame ili kukuruza. I što se tiče toga, da kažem, ljudi imaju jako dobre iskustva i dobar status po pitanju hrane, poljoprivrede. E sad onaj drugi deo, jeste malo manje ljudi i verovatno sad ovi mlađi koji se bave poljoprivredom rade mnogo više zemljišta, rade po 20 hektara. Nekad je to bilo po hektar, 2-3 maksimalno. Sad već imamo ovi mlađi dečaci po 20 hektara obrađuju godišnje. E, to sam teo da vas pitam. To je veliki uspjeh sa te strane. Da. Nekako mladi još uvijek ne shvataju da ako se vrate ovde da će biti pravi farmeri. Oni još uvijek to uzimaju nekako da ispod časti se bave poljoprivredom. Ali ovo neka budućnost. Ima li takvi koji se vratili i s obzirom su im stariji roditelji, bake, deke, da preuzimaju, da tako kažem, inicijativu da sačuvaju gazdinstvo? Pa, realno gledano ima takvih, znači ima, to što sam malo pre pomenuo, ima mlađi koji su se uhvatili u poljoprivredu, vidim da posećuju
da posećuju te sajmove, posećuju raznorazne seminare i vidim da tu ima napretka. Jer kad prođete pred njihovih domaćinstava, možda vidite stvarno meniju, opremu za obradu zemljišta, ne znam, čuvaju više znači stoke. Znači da su razumeli šta treba činiti. Promenili su način samog čuvanja, da kažem, tako stoke. Je. To su veće staje, ne znam, sa kvalitetnim... Ali to je budućnost sela. Nadam se, ali i dalje stoji ono, ona stara priča, još u državi nismo mi to do kraja, čini mi se, rešili da. I taj problem postoji, znači i dalje poljoprivreda, mi svi se zaklinjemo, ne znam, na televiziji ovo ono da ćemo to da odradimo, ali se malo to kreće. Tako je. Mi smo, malo pre sam istako, selo koje ima jako dobro poljoprivredno zemljište, mi imamo komasirano zemljište, posjedi su veliki, 50-60 pa i više ari. Da kažem, imate puta s jedne druge strane, to vam omogućava da radite šta hoćete u svom poslu. Možda sadite... E, pa jedino je taj problem, mi nemamo reku i problem. Gledamo u nebo kad dođu ovako letnji mjeseci sa produženim sušnim periodom, mi gledamo u nebo i čekamo da padne kiša. Malo pre tamo kad smo bili u školi, video sam da lekar dolazi početkom idućeg mjeseca, čini mi se da je pisalo 7. ili 8. 8. Jeste, tako je. Mi... Nije li to daleko? S ove strane gledišta i moje tačke gledišta jeste tako da je to daleko i veliki je period. Sad ja ne znam koliko pacijenata imaju, kako su oni to napravili taj raspored. Verovatno je u toku godišnji odmor i kod onda zdravstvenih radnika. I, pa naši putuju, imamo autobuse na svaki 2-3 sata, imamo ovdje ulazi autobus u centru sela. To sam vidio malo pre. Stari meštani imaju stalne karte, znači često putuju. Tako da skoro svi imaju svoje automobile i tu verujem da nema tolikih problema. Ali je dobro kad dođe, znači to je ipak... Vi ste u brdu, kako je zime? Pa šta da vam kažem, zime su blage u poslednje vreme. Srećom. Srećom, imamo neku sreću, ajde, nema toliko snega. Mogu da se pohvalim da u poslednje vreme nešto bolje čiste put. Ja ne znam, sad mislim da je komunalac uzeo. Komunalac preuzeo, da. Nisam siguran na koliko godina i to, ne znam koliko ste ugovori, ali smatram da je situacija jako bolja od pređašnjih godina, kad smo imali problema, mi imamo malo tu uzbrdicu. I vrlo često se dešava da nam tu neki smetovi ometaju, izlazak autobusa, dolazak đaka iz susjednih sela, ne znam, nastavnika, naš odlazak na posao u gradu, tako da taj problem postoji. Znači, e sad, verovatno tu ima neka srazmjera sa brojem ljudi, ne znam, razvojem samih domaćinstava, što rekamo malo, standardi su porasli, ima svako svoj automobil, ima autobusa češće, pa ajde nekako se ne tešim. Presinče, drago mi je bilo da razgovaramo. Naša medijska kuća polaže mnogo na razvoj sela, radimo projekte, želimo da podržimo, tako da i ovaj razgovor ide u tom pravcu. Hvala vam lepo i ja vam želim da i dalje budete jedan od najuspešnijih predsednika ovog sela, predsednika mesne zajednice. Hvala vam puno. Hvala i vama, da se zahvalim pre svega vašoj televiziji, redakciji, kući. Mislim... Ispričali smo ono što je najrealnije i šta možemo reći. Ono što se vidi. Ja sam čovjek entuzijasta, ja živim ovamo, moja porodica živi ovamo, ja imam stan u gradu, imam stan u Nišu, ali evo, živim ovamo, znači tu su mi deca. Imamo uspeha, završili smo visoke škole, ja i supruga, deca se dobro školuju, ali evo, volim ovo selo i, ja sam pre svega entuzijasta zbog svoje porodice, da to bude, volim da bude čisto, da bude lepo. Ne znam, da ljudima malo poboljšam. Sad, koliko mogu da pomognem, tu sam. Znači, verovatno ja ne mogu sve da odradim kako valja i koliko mogu. Možda je problem taj što ja ga vidim kao problem. Malo se drugih ljudi, mlađih ljudi uključuje, što nije dobro. Znači, treba što više uključiti mlađih ljudi koji hoće da rade. To je najvažnije. Koji mogu da nauče neke stvari, ne moraju odmah da rade, ali moraju da nauče neke stvari da bi dalje u budućnosti radili i osigurali, da kažem, nekakav normalni život. I da podmladite ekipu. Pa to sad radimo, znači svake godine ubacimo po nekog deškića. Mi ovako realno... Da, to je i simbolika sela, koji ima mladih u klubu, ima ih i u selu. Pa pošto ja kažem, preko 20 godina vodim ovaj klub i tamo sam i predsednik i trener i alfa i omega, da kažem, i finansijski... Znači, sve iz ljubavi. Sve tu u mom nekom domenu. Mi imamo dece, ovog trenutka mi imamo 11 mlada dečaka, muškaraca. Jesu to sad godine, ne znam, 4, 5, 6, pa do 10-ak, ali to se po meni budući neki potencijal. Dovoljno da godišnje po jednog dvojicu ubacimo, da zakrpimo, da kažemo ono što nam fali broj. Ali je da budu stubovi sela. Pa tako, nadam se da to neko i posle mene i posle svih nas nastavi tu tradiciju.